Postoje dve vrste straha, poštovani gledalci. Jedna prva vrsta straha je ona prirodna vrsta straha koju nam je Bog usadio, a to je recimo strah, ono, ne znam, uplašite se svoj život, uplašite se naš. Ima raznih osjećanja koja dovode čoveka do tog nekog prirodnog straha. Ali postoji nadprirodan strah koji niko od nas još nije iskusio. A svi proroci i proročanstva opisuju da će takav strah doći na zemlju, kada će lica ljudska doslovno pocrneti od straha i srca ljudska će se istopiti. A ja ću kasnije ovdje da pročitam, u stvari mogao bi pročitati odmah, da vidite, samo trenutak, da vidite vi, dakle, pročitat ću vam iz Henokove knjige. Svaki put ćemo pročitati nešto iz Henokove knjige. Kao što sam prošli put rekao, veoma je bitna knjiga i otključava zaključane stvari. Pročitat ću vam poglavlje 69. I ja vas molim da pažljivo obratite pažnju. Radi se o imenima ona četiri, odnosno pet anđela koje sam vam spomenuo prošli put, a koji se zovu Azazel. Razumete? Koje su njihove funkcije i šta su oni specifično poučili ljude, a pročitat ćemo i šta arhangel Mikael, čije ime znači onaj ko je kao Bog. A to kad kažemo, pošto ja znam da mnogi teolozi kažu, pa to je Hristos u stvari. Ne, ne, ne. Hristos je Bog, a Mikael je kao Bog, ali nije Bog. Razumete? Znači, kao Bog. Ko je kao Bog? Doslovno značenje. A vidjet ćemo šta kaže Mikael svima nama što se tiče strašnog suda. I to koliko će to biti strašna stvar za ovaj svet. Ja nikog ne plašim, želim da vas ohrabrim i da vam kažem da postoji samo jedan put i svi ostali putevi su lažni. Pa tako da ne bi mnogo dužili, ja ću sada preći na čitanje. Oprostite, poglavlje 68. Nakon toga me je moj praded, ovo piše Noa, koji je preživeo potop. Nakon toga me je moj praded Henok uputio u sve tajne koje je zapisao u svojoj knjizi priča, koje su mu bile predane, a koje je on sabrao i zapisao u knjigu priča. I tog dana Mihael ili Mikael odgovorio je Rafaelu, drugom arhangelu, rekavši mu: strahota suda plaši čak i mene, jer sud tim anđelima će biti sakriven u tajnosti. Ko može opstati pred ovim strogim sudom, a da ne iščezne ili da se ne rastopi? Zatim je nastavio i rekao Rafaelu, a i svima nama: ko je taj čije se srce neće smekšati zbog ovih stvari i čije se uzde neće otpustiti zbog reči ovog suda koji dolazi na njih i na one koji su ih sledili? Dakle, svakoga ko sledi ovu satansku ideologiju i taj iz porekla zla, možemo ga nazvati kvantni um. Dakle, taj kvantni um i svi koji budu povezani sa tim kvantnim umom, a poslije ćemo ovdje vidjeti i kako ljudi povezani s tim kvantnim umom, znači će proći kroz ovaj strašni sud koji plaši čak i nekoga čije je ime ko je kao Bog. Znači, koga ništa ne može da uplaši, ali sud ga plaši. A ljudi se ne plaše Boga. I odmah, brate Aleksandre, izvini, samo još nešto da pročitam, pa ti možeš postaviti mi sledeće pitanje. Ako, mislim, ja želim samo nešto da pročitam ljudima kako bi oni malo bolje shvatili
neke stvari i bit ću veoma kratak. Kaže prorok Henok u poglavlju 14. Knjiga s rečima pravde, s rečima prekora za stražare večne, u skladu sa upustvom sveca uzvišenog kojih sam primio u viđenju. Dok sam spavao, u snu sam video nešto kao ljudski jezik i dah u ustima. Nešto što je uzvišeni dao čoveku da bi mogao razgovarati sa drugim ljudima i izreći ono što mu je u srcu. E sad, ovim ću sada da prestanem čitati pa ću vam reći. Znate šta? Znači, Bog je dao čoveku jezik i dah u ustima kako bi mogli da izreknu ono što je u srcu i kako bi mogli obraćati jedni drugima. A kod nas ljudi, taj svoj jezik i dah u ustima, znate zašto koriste? Pa koriste ga da psuju Boga iz uzrečice. Najviše ovde u Srbiji, Srbine, Hrvatu, Makedoncu, Bosancu i nebitno koji je narod. Znači, iz uzrečice se Bog psuje ovde. I ne znam da li igde na svetu se više iz uzrečice psuje Bog nego ovde na našim prostorima. A vi se sad zapitajte dobro zašto. I razumite da vaš jezik i duh koji vam je Bog podario, znači nisu stvoreni da ga psujete i da ga kunete, već da ga blagosiljate. Noeva barka. To je vrhunsko pitanje. Mislim, što se tiče Noeve barke, tu je sve opisano u Svetom pismu, ali bilo bi dobro da objasnim Noevu barku kako bi gledaoci shvatili, jer prošli put sam ostao nedovršen kod kubita. Odnosno, u našim prevodima Svetog pisma, to bi bio lakat. Znači, kubit, lakat. E sad, postoji carski kubit koji je, mislim da mu je dužina 45 centimetara ili 50, znači to vam je ovo. E sad, kako mi da saznamo u Noevo vreme koliki je bio taj kubit? A ja ću vam sad ovde saopštiti i otkriti da nije bio isti kao danas i da Noa nije bio kao mi, a nisu ni predpotopni ljudi i za to imamo dokaz. Jer Bog, kad je u Svetom pismu rekao Noji da sagradi barku, rekao mu je sagradi barku dugačku 300 lakata. Zadržat ćemo se na dužini, nećemo sad ulaziti u visinu, u širinu to. 300 lakata. E sad, u toku istraživanja, ovo se neće svideti ljudima iz pravoslavnog sveta i to zato što je čovek adventista, ali meni je to totalno nebitno. Šta je meni bitno i zanimljivo? Ono što je on pronašao i ono što je njemu Bog otkrio. A uopšte mi nije bitno ko je i šta je. Pa je tako Ron Wyatt, većina vas je čula za Ron Wyatta, on je u svojim istraživanjima pronašao Noevu barku na planini Ararat. I kad je istraživao, trebao je dobio neke dozvole, nebitno dobio je. Kad je merio Noevu barku, znači izmerio je, ja mislim da je 500 ili 550 metara dužina. E sad, prosečan čovek, visok 180, ima dužinu lakta, dakle, rekli smo 45-50 centimetara je kod današnjeg čoveka, ono, prosek je visina čoveka 180, znači, neka bude i 2 metra i neka bude lakat pola metra. E sad vidite ovako, pošto je Bog rekao Noj da napravi barku 300 lakata, a Ron Wyatt kad je preveo u naše metre, izmerio je da je dugačka 500 metara, a ne kako uče da je 150 metara. Jer ako uzmemo jednostavno digitron i podelimo 500 sa 300, dobit ćemo da je Noev lakat, za razliku od našeg, bio dugačak 1,75 m, što bi bilo otprilike
3,5 puta više u odnosu na današnjeg čoveka, pa tako bi Noa bio visok negde Aleksandre otprilike oko 6,5 metara. Razumete? Jednostavna računica, pronađite u Bibliji, znači 300 lakata, uđete, pronađete na internetu istraživanje Ron Wyatta gde je on izmerio i imate to i čak i u, pošto je to, ja mislim da se zove ta država Turkmenistan ili je, sad ne mogu tačno da se orijentišem s koje strane Ararata je barka, otprilike 10 km je daleko od, od Ararata na padini, tu je pristala. I on je čovjek pronašao tu barku i izmerio i tako, znači on je izmerio 500 metara, znači jednostavna računica, Bog je rekao da bude 300 kubita ili lakata i onda dođemo do toga da je kubit bio 1,75 metara. A opet, prorok Henok nam kaže za te sinove palih anđela koje smo prošli put spomenuli, da su bili visoki 30 lakata, odnosno to bi bilo nekdo oko 55 metara. I današnja satanska nauka vođena arheolozima i drugim istraživačima koje se bave tim iskopavanjima se veoma, veoma, veoma trudi da uništi sve te kosti i dokaze o predpotopnom čoveku, učeći nas današnjog čoveka, kako smo mi napredovali. Znači, mi smo napredovali kao tehnološki, napredovali smo, naš životni vek se produžio. Znate, napredujemo u svakom smislu, a u stvari, mi kad pogledamo predpotopnog čoveka i prosečan životni vek od 950 godina i visinu od 6 metara, jasno vam je koliko smo mi danas jadni i koliko je naš DNK degradirao zbog toga što je inficiran grehom i drugim stvarima. I tako da napredni ljudi danas, razumeš, znači ne može da se meri, danas ni čovjek živi 50-60 godina i to ako dohvati ono, znači mora, znači stopostotno hemoterapije i tako dalje, razna lečenja, dok recimo predpotopni čovjek, vidimo da je prosek bio oko 950 godina i da su bili viši. Pa zamislite kakav su oni razum imali. Mislite da su oni koristili mobilni telefon za računanje? Mislite da su koristili, ne znam, bilo kakva pomagala? Oni su i znali da mogu da upravljaju, recimo, da mogu da iseku, nije im trebao laser, nije im trebao brusilica. Znači, oni jednostavno su znali da ako uzmu dva određena kamena, i sa njim mogu uz pomoć frekvencije i vibracije, pošto mi živimo u elektromagnetnom univerzumu, sve oko nas je elektromagnetno i ima elektrone i protone u sebi kao fundamentalne čestice, to sam prošli put.